kao iz filma Magla. Znači, ne vidi se. Katastrofa. To je neizdrživo. Nemaš prozor da otvoriš, veš da izneseš napolje. Svi smo čuli za izraz gori zemlja, ali malo ko je imao priliku da to i vidi. Mi se nalazimo u Mladenovu, gde se meštani ovog sela već skoro mesec dana bore sa podzemnim požarom, kao i sa velikom količinom dima u večernjim satima. O ovom požaru razgovaramo sa Slobodanom Manojlovićem, predsednikom mesne zajednice Mladenovo. Slobodane, skoro mesec dana se Mladenovljani bore sa požarom. Kažite nam kada je izbio i gde je lokacija požara? Ovde kod nas u Mladeno, tačnije u ataru Mostonga, koja je u suštini koritom nekadašnje reke Mostonga, izuzetno plodna zemlja, a zbog niskog vodostaja Dunava i visokih temperatura desio se taj požar pre nekih 20-25 dana, ne zna se tačno, pojavilo se kao mali dim što niko nije obratio pažnju. Mislio se da će to nestati, nije se znalo šta, kako se to desilo. Međutim, to se tamo posle 10. augusta pretvorilo već u ozbiljan problem. Preko noći je dim, preko dana nije dolazio u selo. Međutim, preko noći je valjda zbog promjene pritiska dolazi u selo, što je naravno stvaralo problem građanima za disanje, je dim jako neprijatnog mirisa. Kažite nam, vi živite u Mladenovu, da, kakva je situacija ovde uveče? Katastrofa, to je neizdrživo, nemaš prozor da otvoriš, veš da izneseš napolje, dim ujutru uveče davi. Ne znam, da li se tu čini nešto. Oni kažu da čine, ali da li čine, ne znam. Kažite nam, šta ste vi preduzimali povodom toga? Da li ste nešto preduzimali? Da, naravno, odmah smo alarmirali vatrogasnu službu u Bačkoj Palanci i koristim priliku da im se zahvalim. To su odmah na vreme intervenisali i dolazili su jedno 7-8 puta, možda i više, ne znam tačno, i plus su dolaze dobrovoljna vatrogasna društva iz naše opštine. U jednom momentu, 2-3 dana, bilo je 4 vatrogasna vozila koji su stajali gore na bregu, jer ovde nisu mogli prići, jer zemlja je taka da kamion potone, tako da je i u tom smislu otežano gašanje požara, jer teren jako mekan, nepristupačan za tehniku, tako da to nam je stvorilo dodatne probleme. Međutim, znači, sa 4 vozila 8 vatrogasaca su gasili 2-3 dana i milione litara vode smo ovde prosuli na ovaj teren, negde oko 2 hektara koliko li ima, i to se nama činilo da je ugašen požar. Međutim, sutra dan smo videli da dim se pojavljuje tamo gde mi nismo gasili, što je izazvalo sumnju da to nije običan požar. Onda smo kontaktirali lokalnu samoupravu, oni su dalje kontaktirali Novi Sad i Beograd, odgovorne ljude, tako da smo dobili neka saznanja. I onda smo krenuli u ovu akciju pravljenja puta preko ove, da kažem, močvare. Kažite nam vi, kakva je situacija po pitanju požara ovde u selu? Katastrofalna. Znači, to više od mesec dana traje. Da li neko preduzima nešto, da li ne preduzima, nešto su malo kao bili rešili. Međutim, ovo je uveče kad dođe, znači 7-8 sati, znači ne može disati. A kamoli prozor da otvoriš od kuće. Znači, to je, znači, kao iz filma Magla, znači, ne vidi se. Jedan deo sela, znači, kako udari tu i onda kako vetar dune, tako okreće i taj dim. Znači, disanje, ono, katastrofa. Da li ste vi možda odlazili tamo da vidite na licu mesta? Ja sam odlazio sam na onu strmenicu dole, gledao sam, to je, ja ne znam šta gori. Ja nisam svesna šta gori, otpad ne gori, nego gori nešto. Oni kažu gori metar ispod zemlje, ti vatrogasci su bili, da gori metar ispod zemlje dole nešto. A šta govori, ne znam, da li taj humus, da li te stare trske, ovo ono, to što ima, što se ne rade te njive i to.
Znači, jednostavno ne može da se živi u tom periodu, znači noću od 8 do ujutru. Ajde ono preko dan i Bože pomozi, znači, bude malo, ali noću zlo. Došli smo do zaključka da možemo to da ugasimo na dva načina, jer ponavljam, jedinstveni slučaj u Srbiji da se nije desio ovakav požar, da iz zemlje izlazi dim, a da nismo sigurni zašto to tako gori. Onda kad smo bagerima otkopali, videli smo da je požar u dubini 20 do 50 cm i da gori taj humus. I kad izgori, interesantno da se pretvara u neku vrstu šljaka, što je takođe nam bilo čudno. Ali da se vratim samo, znači mi smo došli do ideje da se može ugasiti, da se napravi put preko močvare, da se zasipa zemljom, i druga varijanta da se prekopava sa bagerom ovaj teren. Našli smo bager koji ima jako široke stope i ne tone u močvari, da tako kažem. Vidjet ćemo na kraju dana, ako uspemo sa bagerom da lokalizujemo taj požar, onda ćemo to nastaviti. Jer ovaj put, varijanta, da tako kažem, nasipanja zemlje, pravljenje puteva je dosta sporiji i skuplji varijanta, skuplji put gašenja ovog požara. Tako da ćemo na kraju dana, ja se nadam, danas znati kojim putem dalje da idemo gašenje ovog požara. Što je jako bitno, još da samo naglasim, da smo iskopali kanal oko požara da se ne širi dalje. Negde to oko metar i po sa metar, što je dovoljno da požar ne ide dalje u atar. Kao što ste mogli da čujete, a i vidite, na rešavanju ovog problema se intenzivno radi. Mi se nadamo da će ovaj problem biti rešen u najkraćem roku.